Poštovani prijatelji, dobar dan. Evo da se javim sa još jedan put pred krajem meseca i da zaokružimo neke priče koje smo pričali. Znači, u prethodnim videoklipovima videli ste malo razgovori sa ovim Mladenom Simovićem, našim padobrancem, i sa njegovim drugarom Slavkom Pešićem, koji su bili pre dve nedelje na jednom kampu ovde u Perisu, Bradiću. Ja se trudim da zabeležem što je moguće više tih naših ljudi i nekih životnih priča, tako da se nadam da ću sutra uspeti da odem do Jacksona, malog gradića na severu Kalifornije, u blizini Sakramenta, gde se nalazi najstarija srpska crkva na tlu Amerike. To je crkva Sveti Sava, koja je sagrađena davnih, pre skoro 50 godina. Pričat ćemo sa tim nekim ljudima. Oni svake godine za Memorial Weekend, Memorial Weekend je inače ovaj sada, znači kraj maja, ponedeljak je taj Memorial Day, kada se proslavljaju svi ratni veterani koji su, eto, učestvovali u nekakvim ratovima koji su se dešavali, a dešavalo se popriličan broj ratova u celom svetu, gde su se i Amerikanci, eto tako, tu bili učesnici tih ratova. Znači, ja ću da odem do tog Jacksona, da se upoznamo sa ljudima koji žive u tom gradu. U gradu koji je, da pogledam, mislim, ono, Chicago se kaže da je najveći srpski grad u Americi. Međutim, najsrpski grad za Božić je Jackson, jer tada čak i ove američke televizije veoma rado vole da dođu i da snime taj centar grada koji ću vam ja pokazati, gde svi ti stanovnici tog dana su svi Srbi, svi vole da praktikuju taj srpski običaj, a to je da dođu sa svojim kolima i puškama i da u centru grada pucaju vazduh, hvala Bogu, sa ćorcima, kako bi naznačili da je Božić, i samo značenje tog pucanja je, znači, danas je moj Božić, dođite, vrata su mi otvorena, dođite u goste. E sada, tih pucanja, nažalost, ima i tamo gde ne treba i kako ne treba. Svi vi znate ovu vest da je jedan klinac od 18 godina došao u školu, jednu osnovnu školu, ubio 19 dece, dva nastavnika, i njega su na kraju policajci ubili. Sad gledam ovih dana, mislim, poprilično, na televiziji to kao glavna vest ovde, mislim, svakako da jeste, jer to je tragedija velika, pogotovo za roditelje i za tu malu decu koju više nema ih. Nema, 19 dece nedužno je totalno izgubilo život zbog tu nekog mentalno poremećenog, najverovatnije, ili ko zna kakvog tipa koji je rešio da dođe da puca. Ali onda ja tu počnem gledam i dobijam neke linkove za neke videoklipove, za neke informacije koje se ne saopštavaju baš toliko na televiziji. A to je da je taj klinac koji je došao i pobio svu tu decu 2015. godine bio uhapšen. I već postoji taj kriminalni rekord da je on pretio da će doći i da će uraditi neka ta masovna ubistva. Da tako neko može da dođe do puške koja košta 1700 dolara, kao prvo, takav dečko klinac nikad ne bi mogao da dobije dozvolu da kupi to oružje. Znači, on je to kupio najverovatnije nelegalno. Nelegalno, i to je velika kazna. Ja sam pre neki dan, kad sam pričao s ovim Mladenom Simovićem, nešto smo spomenuli kako su svojevremeno neki ljudi došli sa Balkana i hteli su da kupe neke pištolje ovde. Ovde odeš u prodavnicu, kupeš pištolj, dobiješ ga za par dana, mislim, bez problema. I u to vreme, kada je to bilo pre nekih možda 20, pa skoro 30 godina, kad sam ja bio u poseti u Americi, i bili su ti neki momci koji su hteli da kupe, i onda su tražili nekog koji ima vozačku dozvolu. Ne možeš da kupiš oružje ako nemaš vozačku dozvolu, da bi oni uradili tvoj neki background check da vide, a šta, ja sam tada imao tu neku dozvolu, ali ja nisam bio ni citizen, niti ništa. U svakom slučaju, oni su kao pitali mene da kupiš, sam rekao, ne pada mi na pamet. I onda smo tom prilikom čak šta više i otišli do te neke prodavnice oružja da pogledamo, mislim, to je strašno. Ljudi su bili oduševljeni, ovi dana se održava i taj nekakav veliki u Teksasu, taj show za oružje, za tu municiju i šta ti ja znam. Ja sam gledao, ušao sam u tu prodavnicu u kojoj si mogu da kupiš sve. Znači, od pištolja do velikog snajpera sa tronošcem koji, ono, gađa, nemam pojma koliko i šta ti ja znam. Mislim, baš ovako izgledalo je, sve zavisi kakvim očima to gledate. Ja sam to gledao kao oružje za ubijanje ljudi. Ja nisam vidio svrhu pištolja.
Mislim, što bi neko imao pištolj? Zašto ti služi taj pištolj? Šta da ti kao zaštiti ili da pucaš i da ubiješ nekog? Tako isto i te puške. A pogotovo što se sećam i dan danas tog teškog građanskog rata koji je bio na teritoriji Jugoslavije, kada su se braća međusobno ubijala i kada je to stradalo puno naroda. Sad, verovatno postoje ti lobi naoružanja i tih proizvodjača oružja koji neće dozvoliti nikako da se taj zakon o kontroli oružja sprovede. Političari ipak moraju da slušaju njih jer od njih dobijaju najveće pare i čekove kao kroz lobiranje ili ti podmićivanje. Ja sad ne znam, ono kad kažu kao da li je davanje mita dozvoljeno, pa ovo se to ne zove mito, to se zove lobiranje. Znači, neki političar je dobio pare od određenih korporacija da progura neki zakon. E sad, ti zakoni o oružju mene ne dotiču uopšte, jer nisam nikad voleo oružje, niti želim da ga imam. I sutra da mi dođe neko na vrata sa pištoljem ili sa puškom, rekao bi, ej, uzmi šta ti treba, idi, ili šta ti ja znam. Jer ne verujem da bi imao šanse da bilo šta uradim. Svoje vremeno su meni tako obili stan u Beogradu i pokupili mi, Boga mi, sve kamere. I tad mi je brat baš rekao, sreća tvoja što ti nisi naišao dok su oni bili tu, jer ko zna šta bi bilo, možda bi me čak i ubili. Gadno je vreme došlo. Gadno vreme je bilo uvek, zavisi sve opet kako se gleda, ali sad će u Americi doći baš neko još teže vreme. Amerika je za vreme korone živjela kao, ja mislim, Jugoslavija u vreme Ante Markovića. Sad, ne znam, ovi mlađi ljudi se ne sjećaju šta je to bilo i ko je bio taj Ante Marković, ali to je bio predsjednik vlade Jugoslavije koji je po meni imao zadatak da pripremi zemlju za bankrupciju. A neki će reći sad da lupam gluposti i tako dalje, ali kada vi iz jednog ekonomskog aspekta zarađujete, tada je neka prosečna plata bila oko 400 maraka i došao Ante Marković kao predsjednik vlade i odjedan put je moja plata koja je bila 400 maraka skočila na 1500 dolara. Tri puta skočila plata. Tri puta se pojavila ogromna količina novca. U to vreme se u Jugoslaviji pojavile neke privatne kompanije koje su prodavali televizore, videorekordere, razno razne te stvari za kuhinju, ma mislim gluposti, igračke, koje su ljudi kupovali nenormalno. Jer od jedan put si ti preko noći postao bogat čovjek. E, kasnije je došla ona velika ekonomska kriza, pa inflacija, pa rat, pa sve živo, pa se sve raspalo i sve je puklo. E, nešto slično se dešava ovde za vreme korone. Amerika i svi oni koji su građani Amerike su jako dobro iskoristili tu koronu, pogotovo oni koji su imali nekakve firme koje zbog korone u tom momentu nisu mogli da rade i nisu mogli da plaćaju svoje radnike. Svako ko je znao kako da popuni određene obrasce preko interneta je dobio izuzetno veliku pomoć. Moj prijatelj, Persijanac, kojeg sam nekoliko puta spominjao i kojeg uvek pitan kad odem kod njega da radim nešto, šta možemo da očekujemo od ekonomije i koji mi je rekao još pre 2-3 godine da sve što do sada nismo imali, imali smo i inflaciju i deflaciju i ovo i ono, ali sad dolazi ta stagflacija koja je definitivno ekonomski moment koji će biti jako težak. E, ja njega pitan šta on misli, šta, kako je bilo. Pa kaže, sad trenutno u Americi na savingu od tih para koje su dobijene ima 2,7 trilijona dolara. To je cifra koja je neverovatna. I ljudi te pare ne troše, nego i dan danas se daju tu neke pomoći opet zbog COVID-a. I dan danas ko se razboli i sad recimo radiš u kompaniji ili šta ti ja znam koja ne plaća to bolovanje ili tako dalje, ukoliko si testiran kao pozitivan na COVID, država daje taj COVID leave. Znači, dobijaš pare od države ukoliko si bolestan od COVID-a. Tako da nekako taj COVID je, ne znam da li je stvarno postoji, da li ne postoji, da li je to samo promenjena dijagnoza. Dojuče je to bilo grip, prehlada ili ti trovanje biološkim ili nekim drugim otrovom, a sada je to COVID. Je vrlo, vrlo ovako
profitabilan za mnoge ljude koji znaju to kako da iskoriste. Evo, ja sam ovih dana prehlađen nešto, bio sam na nekoj proslavi i bilo je tu puno ljudi. Da li sam tamo dobio tu prehladu, curao mi nos nekoliko dana, sada grlo malo, ali to će sve da prođe. Verovatno sam mogu da odem da se testiram. Postoje ti kućni testovi koji uglavnom pokazuju da si negativan, pa onda odneš tamo negde na nekom drugom mestu i onda ti oni kažu ili si pozitivan ili negativan. E sad, ne znam. Nije ni bitno, uglavnom u svakom slučaju malo sam se izolovao, čak šta više i u kući neki put kada je tu veća grupa ljudi nosi masku, ali bit će to sve okej. Ali bio sam skoro na jednoj velikoj svadbi gde sam ja tu nešto snimao, slikao i ponosio sam, Boga mi, skoro sve moje kamere da to uradim. I nespretno sam spustio moju malu, najomiljeniju kamericu tamo gde je bilo uvek sigurno. Da je uvijek bilo sigurno da je nikad niko nije mogao da uzme. I desilo se da je kamera nestala. Kamera je nestala, meni je to poremetilo i snimanje i sve živo, ali dešava se. Dešava se, izgleda da je moj DJI Pocket završio nekom drugom pocket. Da je neko pokupio to, mala kamerica, slatka se stavi u džepčić i da je nemaš. E sad, ja bez te kamere ne mogu da živim, tako da sam ja bukvalno sljedeći dan odmah poručio novu, jer sutra idem u Jackson, taj mali gradić na severu Kalifornije, ovdje u blizu Sakramenta, gde ti naši potomci, srpski potomci, jel, tu i živi jako mali broj Srba. Mislim, tu živi možda sveštenik koji je došao iz Srbije i par ljudi koji su se doselili iz Los Angelesa, znam tu neke ljude koji su došli, a sve ostalo su srpski potomci. Većina njih jako malo i jako skromno priča srpski jezik, ali jako puno čuvaju i te običaje i slave sve srpske i američke praznike. Znači, 4. jul, dan nezavisnosti Amerike, se ovde slavi na velikom, na tom imanju srpske, na tom imanju koje oni imaju, koje su napravili, gde se održava kasnije i taj letnji kamp za decu. Znači, ovo je zaista grad, vidjet ćete, mislim, koji je fantastičan. To je mali kaubojski gradić gde su nekada dolazili naši ljudi sa teritorije prvo najviše Crne Gore, Dalmacije, Hercegovine, Istre, tih ostrovskih gradića na teritoriji sada Hrvatske. Vidjet ćemo, poznat ćemo tu neke ljude, ja se nadam da će to sve biti okej. Ovi dana, juče je bio koncert Zdravka Čolića u Čikagu. Bio je dobro posjećen i kažu da su prvi put prodavane karte preko Tapkaroša. Jer su karte za koncert odavno bila sve rasprodate i onda kaže da su se pojavile na internetu po tri puta većoj ceni. To je dobar znak, to je dobar znak. Inače, videli ste, ja sam snimio malo taj koncert kada je bio u Los Angelesu, isto je sala bila puna. Mada je taj Los Angeles koncert mogao da bude i mnogo bolje posjećen. Ali Los Angeles je vrlo specifičan grad po tom pitanju. Jednom priliku ću vam pričati. Kada je bio taj koncert Zdravka Čolića, ja sam tu vidio brdo nekih likova, nekih mladih ljudi koji su došli. I ono što je sad čudno, ti sada tu možeš da sretneš ljude koji su došli da se bore za nekakav bolji život, a možda sretneš i neku decu naših tajkuna koji su sa puno para došli, žive po nekim Beverly Hillsovima i tako nekim skupim erijama. I druže se, žive ljudi kako žive. Biće ti prilika da se upoznamo sa još nekim mladim i starim ljudima. Evo, ovo je bilo sve za ovo prvo javljenje sa severa i sa okoline Sakramenta. Pa čućemo se sutra. Posle posete Jacksonu. Sve vas puno pozdravim.